Смех терапия. Хумористичке шоу Бориса Пизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Koliko odina plati ovo pa da se nosimo odavde? Ajde. E, evo, daj da ti si imao. Špricer. Evo ti da možda računati. Koji je bio obratno vruć. Mi se izvinjavamo, puko nam je frižider, pa držimo piće u rerni. Da. Sedam dinara, a vi... Mene, ova jedna tanka kafa. Kafa... Ćao, sedi, siću, sad ću. Kafa 20 dinara. Kako, bre, 20 dinara, bre, 20 puta si skuplio drugi, bre. Ne, nemojte, popope. Ja mogu da ti obrazložim zašto je kafa 20 dinara. Kako uđeš u moj restaurant, 5 dinara. Kako se sedneš i ja te poslužim, 5 dinara. Kako izlaziš na napolje, još 5 dinara i kafa 5 dinara, 4 puta 5, 20 dinara. Suma sumaru 27, ako bih mogo da dobijem. Evo, Boga mi neće. Ej, Lazovica, ajde da svrnemo na po kafu pa idemo da gledamo futbol. Ja kod Gojka ne ulazim. Posle onog što mi se juče desilo, ne podam i napojem da uđem kod njega više. A i tebi se popet divim, znaš li sam da mu je kafa 20 dinara najskuplja u gradu. Ma nema veze, ajde, zakasnit ćemo. Ma ne podam i napojem, daj samo vidi. Gojko! Gojko, da ti lazim vam! Gojko! Evo bre, vidiš kako je većina, vučem se i ali meni nije doživ. I vota, izvolite. Daj nam po kafu. Ček, da utvrdimo prvo, pošto ti je kafa. Kako beše ono? Pa beše 15 dinara. Znači pojeftinio si? Nisam pojeftinio, nego ako si zapamtio šta sam ti rekao. 5 dinara naplaćujem ulaz u kafafanu, 5 dinara moja usluga, 5 dinara naravno izlazak iz kafane, to ti je 15 dinara. A pošto kafe danas nemamo, onda to je minus 5 dinara od 20 i 15 dinara. Jel te, teta Slavika, jesu ovi ukrasi ovde zalepljeni na ovim božanstvenim cipelom? Jo, bre, to je na knipsu. Aaa, fenomenalne cipele, ja nemam reći. Božanstvene. Treba da kupim za Kevu neke takve cipele. Ima kod ovog Radusina u butiku, ima neš kakvi, samo... Tamo ste kupili? Dva, tri para još ostala, ne znam. Koji je to broj? Ti bi li ga koji je broj, ja to... Na Oasis će kupuje. Aha, znači, 390. Šta je to? Kako, di vidiš ti 390? 390. A, pa to je cijena, 390 dinara. A ovo je ispod, 58. 58? Da. Pušte. Pa to je italijanski broj. 58 minus 25% za rabat, onda kao uvozna carina, to je 13%. 44 mi broj. 44? Ili neki poveo ovce, bre, sada? Šta se to čuje? Ne znam o čem. Jao, moj mobilni! Mobilni? Halo! Što me, bre, precepljuješ, Jelenko, bre? Pa tu sam sa... Sa ovoj dve... S ove dve, bre, razgovaram nešto oko cipele. Šta, jesi ručao? E, dobro, si našao tamo? Kako, šta nije u redu sa salatu? Neukusna ti salata bila? Kako bre, Jelenko, pa ja sam je oprala. Oprala sam je za deterdžent. Da, i sa sapunem postala. E, Roki. Roki, si tu? Si normalan, bre, ti, šta ti je? Pa, nisam znao si tu. Slušaj, tu sam je. Sjedi, mora tako, mora, potpišem jedan važan ugovor. Jebote, hitno mi treba, nemam pisalo. Daj nešto za potpisivanje, ti imaš ovde... Čekaj, sad ću imam ovdje nešto, pazi, imam obične olovke. Pa ne sprej, nego olovku. Pa imam, evo u kesi vidi, imam obične olovke, imam hemijske, imam vodene bojice, imam voštane bojice, imam krede, krejone, Roki, sine, daj bre, samo da se potpišem na ugovor, paravdaj loljoljnem bre.
Čekaj bre, polako, stani bre, imam obične bojice, imam obične olovke, imam hemijske, imam patentare. Loki, dobro, daj mi običnu olovku, ajde. Frajer će da mi odujebot. Sa običnom olovku ćeš ugovor da potpisaš. Pa samo da bacnem šaru. Dobro, baš briga, evo. Da mi kredu neko, ajde. Krede, hoćeš krede? Imam obične krede, krede u boji, bele krede, vinil krede, karbonske krede, daj, krede neku. Koje ne škripe. Pa daj grenu, ne škripe ću odvaj. Čekaj, sada ti je nađem, čekaj. Ali... Sa, kako ćeš sa njom da potpisaš ugovor, sa što pa ne škripe? Pa sa levom kada... rukom ću. Roki! Šta je bre? Evo, to je taj auto za koji sam ti tražio da mi prodaš 1 litar destilisane vode. A to je taj? To je taj auto. Jer tebi nudio razne vode. Ne pitaj, ne pitaj. Imate 2 minuta vremena. A zašto? Da vam ispričam ceo svoj život. Razgovaraju 2 ženska kengura. Prva kengurica gleda u nebo i kaže: majko mu, izgleda će biti kiše. Naoblačilo se. Pa šta te briga, kaže druga kengurica. Kako šta me briga, odgovara prva. Mrzim kad deca moraju da mi ostanu kod kuće da se igraju unutra. Pita glista glistu: jeli bre, gde ćete ovog leta? Pa po svemu sudeći, odgovara druga, ići ćemo na pecanje. Mladi Pacov polazi na svoje prvo prekookeansko putovanje. Jeli, pita iskusnog brodskog Pacova, kako vi kratite vreme na ovako dosadnim putovanjima? Vidiš, mladiću, odgovara mu iskusni Pacov, tako kad nam je dosadno, mi onda krenemo čoporativno da u grupi bežimo ka ivici palube, a onda svi putnici posada nagrnu da skaču u vodu i mi se onda upišamo od smeha. Jablane, tvoja petkana je imala beše muža koji je ono nešto lik. Umro, jeste. Ti si se praktično oženio udovicom. Udovicom se suženio. Ja kad malo bolje razmislim, ja, boga mi se, ne bi se ja odlučio na tu varijantu da ja budem drugi nekoj udovici. Pravo da ti kažem, ja više volim da jednoj udovici budem drugi, treći ili četvrti, nego prvi. Pa, to imaš pravo. E, ćero, da te pitam. Da? Jesi ti upoznala moju ženu? Vašu suprugu? Da, da. Da, da, imala sam to zadovoljstvo. Zadovoljstvo? Aha. Onda to nije bila moja žena, sigurno. Zadnja truba Darkačeva, to smo nas dvojica. Odustali smo od kuću, nek se drugi muču. Kad je na gitaru pukla električna žica, shvatili smo obojica, spas je ćirilica. Ajde, ajde, dajte harmonike, ništa nema bez naše muzike. Harmonika daleko se čuje, lepo svira i kad nema struje. Ajde, ajde, dajte harmonike, ništa nema bez naše tehnike. Harmonika daleko se čuje, lepo svira i kad nema struje. Pali smo i na exit pred ogromnu masu. Desila se grdna šteta, pregore mikseta. Pošto od tog festivala na lošem smo glasu, pristupamo srpskem brendu, skodeno novem trendu. Ajde, ajde, dajte harmonike, ništa nema bez naše muzike. Harmonika daleko se čuje, lepo svira i kad nema struje. Ajde, ajde, dajte harmonike, ništa nema bez naše tehnike. Harmonika daleko se čuje, lepo svira i kad nema struje. Ajde, ajde, dajte harmonike,
ništa nema bez naše muzike. Harmonika daleko se čuje, lepo svira i kad nema struje. Ajde, ajde, dajte harmonike, ništa nema bez naše tehnike. Harmonika daleko se čuje, lepo svira i kad nema struje. Daj harmonike, daj harmonike. Daj, daj, daj. 1, 2, 3. Ajde, ajde, daj, daj. Ajde, ajde, daj, daj. Ajde, ajde, daj. Ajde, daj! Ajde, ajde! Ajde, ajde, daj! Ništa nema! Gojko, jel može pivo? Može ako ti ja donesem. Je, a koji asortiman imaš? Ima ono sa plavom etiketom. Ono s ha, fe, fe, fe. Kad lupi vrućina. Meni ova moja govorna mamana eskalira. Imam tu neki za pušetak koji mi... Gojko, pokaži to pantomimom. Pa, pantomima mi je lakše. Dakle, od piva imamo ovo, ovo, ovo ili... Čika, Gojko, ja se izvinjavam, ali, mislim, šta vam znači ovo, ovo, ovo ili... Šta je to? Pa to je, imamo svetlo pivo, tamno, to jest crno, Heineken i... na točenje. Gojko, imaš ono životinsko? Imamo dve vrste životinski, imamo ili ono što. Šta ti je to pomogu, brate? A ovo je onaj lav pivo, a ovo je jelen. More, doneću vam dva sifona sode i pola litra kiselog bebe. Tete Slavojka, stvarno vam je divna ova bašta. To mi je nova bašta. Mnogo lepo, divno, divno sređena. Ali... bih bila veoma ovako iznenađena kad bi vam ova bašta donela više od 20 gajbi paradajza. Pa ja bi bila iznenađena obzirom da sam tuna posadila lukac. Bili jedno dva činica. Nema ga ni ovdje čoveč. Nema li baki? Ha? Sine, ga ti vidiš možda? Pa sine, možda ga i vidim jebota, ali ne znam šta treba da vidim. A treba da vidiš sat čoveče, sat je. Ne mogu da verujem, ako ga nema ovde u džunti, onda mi ga neko uradio, čoveč. Pazi, čuku mi maznuli, ne mogu da verujem. Pa što je to, važna čuka bila, a? Pa si nekako nije važna čuka, je, moja baka mi je dala tu čuku, ona je to dobila kad je bila mala, znači preko 100 godina je star, bre, znaš ti koja je to vrednost? Ujel, pa, jel bio kvarcni na baterije? Zorka, ja se tebi izvinjavam što te prekidam u tvom jakom biznisu, znaš, ali ja nemam drugog koga da pitam, da se malo konsultujem, malo da podijelim brige, da čujem neki savjet. Ja stvarno ne znam šta ti kažem, sav treperim koliko sam se iznervirao ovih dana zbog mog posta. Da nemaš možda cigaru? Nemam, Prcković. Dobro, nema veze, ja i tako ne pušim. Mislim, da bi bilo malo savjetom da me posavjetuješ. Ja bi ti rodu izašla u susret, samo ne kapiram u čemu je sličnost između naša dva biznisa. A kako, Zorka, pa tvoj biznis je šta? Pa hotline. Hotline, a moj je hot dog, i to po kućama. Aha. Delimo ga vruće, razumeš? Pa jeste si. A i onda ja mislim, ako ti imaš hot i ovo hot, da bi mogla ti da me posavjetuješ. Kako tebi tako to ide, brate, jel ti to dobro ide? Pa to mi ide fenomenalno, ne da se biznis razradi od čoveče, ne mogu da ti objasnim. Po ove ribe mi si svakodnevno zapošljavam nove i nove, bre, to se u 24 sata, dahće se po 48 sati. Evo te, ne možeš da veraš, pazi, kao Rottweiler, evo te, jezici, bale, ne možeš se postigne. Pazi, pa to ti sve ti sama vodiš. A ja vodim, mada, ono, iskreno da ti kažem,
morala sam da pozovem jednog stručnog savjetnika. Ipak, znaš, za ovaj biznis ti treba pomoć. Treba, treba, znači. Ma mora neko malo da te konsultuje, da ti da neke, znaš, informacije. A, znaš, koga sam angažovala? Ne bih znao. Doktora Siću, čovječ. Ne bih da je prije. Jesi, sad ću ga pozovem, odmah ti demonstriram, ti pokažem što čovjek radi. Da, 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 da. O, Bože, kako... Doktore Sićo! Molim. Ajde uđite za čas do mene u kancelariju. Dolazim odmah. Kako doktor Sićo ima vremena kad on tamo na klinici ima i transplantacije, i presađivanje trave na glavu, i one srčane bolesti, i one uludari, i menjanje zuba za petnike... Pa šta ti je čoveče, pa evo čoveka. Dobar, izvolite. Doktor Sića. Da. Pa on je takav kapacitet, ja sam ga zato i angažala, on sve to postiže. A znaš kako biznis? Biznis je ko uludari. Tako, doktore? Pa normalno. Ja ću nešto sad da te pitam, ali ti odmah da mi odgovoriš, nemoj da pitaš ni zašto te to pitam, ništa ne pitaj, samo mi daj tačan odgovor. Ko je to? Dete je tvoga oca. A nije ni tvoj brat, ni tvoja sestra. Pa gazdarice, to sam ja. Čuješ, Prcković? Pa da. On! On je! Tačan odgovor! Znači, normalno, to je on! Normalno, doktore, hvala, ne bih te više zadržavala, furaj tamo! Doviđenja. Vidi malo one zverine, mislim, a možete postigne to, usijele su žice i eto, da, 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 vidiš ti, molim te, znači, savjetnik je važan. Savjetnik? Nego šta? Hvala ti, Zorka. Ovo na to da obratiš pažnju i... To izvini što sam te ja malo... Ma ništa, samo ja mora dalje ovo da nastavim. Ajde, doviđenja. Ćao, čao. Čemu je sad problem? Čime se baviš? Pa evo, računam, ne znam šta ću da radim za danas. Od cele isporuke stigla samo 2 kila leba. Kako 2 kila? Belog i ovog crnog, vidiš. I to ovaj crni, fali mu pač, izgleda ovaj bio gladan ovaj. I ovo je 700 grama. Pa 700. Sad je 660, to je stilo. Pa gde su višle? Višle, evo, pre 3 sata su trebali da stignu. Ne znam šta se dešava. Pa, tebi ovaj internet ima baterije, bre. Pa ne znam, izgleda si onaj pri kraju, ne znam šta radi. Dobro, jel funkcioniše nešto ovdje kad mene nema? Pa čoveče, na što ovo liči? Pa sad dolazim iz firme u kojoj sve cakom pakom zna se šta je glava firme, šta je dupe firme, sve se zna. Plus, imaju savjetnika. Imaju čovjeka koji daje stalno neke savjete, nešto pomaže. Pa i ti imaš savjetnika. Koga? Pa mene. Tebe? Mene. Pa ti ovdje umjesto meni svaki dan u firmu da uteruješ nove ideje, ti šta radiš, jer mi uteruješ? Uterujem ti koliko mogu, ne mogu više. A moraš mi više uterivati, glavo. Ajde, uostalo, možda ti nisi za taj pucu. Kako nisam? Sad ćemo da vidim. Molim, možda sam ja ovaj test morao da obavim i ranije. Ajde da li čujemo ovako, odgovoriti meni na pitanje, vrlo kratko i jasno. Ko je to? Dete je. Tvoga oca, a nije ni tvoj brat, ni tvoja sestra. Imaš minut. Dete moga oca, a nije ni moj brat, ni moja sestra. Jeste, ajde. 50 sekundi. Mora da prošta malo. Brže, brže, ajde, imaš. Evo, 45 sekundi, već smo doterali. Dete moga oca, a nije ni moj brat, ni moja sestra. Jebate, šta je sad ovo? A me namučilo. Stigo gazda. Kako je stigo, jednoga tamo izgleda pravi čistku u preduzeću. Odmah je počeo sa jakim pitanjem. Nemoj da pričam. Nego nemoj, evo, ostalo mi još 10 sekundi da te pitam nešto. Ko je to? Dete je tvoga oca, a nije ni tvoj brat, ni tvoja sestra. Aj sad, Niki, da te čujem. Pa, Roki, pa to sam ja. Ti? Ja. Jao, Niki, hvala ti, ko sestri, evo. Mnogo si da... Gazda! Šta je? Kaži, Dragička. Dragička! Odgovor na tvoje pitanje glasi Niki. Niki? Da. Budaletina nijedan. Odgovor na moje pitanje je doktor Sićo. Doktor Sićo je odgovor. Šuška, šuška, perspektivna ruška. Šuška, šuška, perspektivna ruška. Ravenkova ruška, laka kiperuška, kad zaigra kolo, ujede bi volo.
po selo se šuška, će otidne ruška, na tebe da bidne galavna, u seo svet slavna. Probila se ruška na našu ekstradu, za njoj zidu svetsku slavu menadžeri radu. Narodne mase pretisak će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. U narodne mase pretisak će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. Šuška, šuška, probila se ruška. Šuška, šuška, probila se ruška. U ovu nedelju na vikend je došla i u svoj Mercedes pored Stojka prošala. Kad je Stojko vide uživo u danu, za kombrlja se zabav sa maci bade u karečanu. Bila se ruška na našu ekstradu, za njoj zinu svetsku slavu menadžer i radu. Narodne mase pretisak će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. Narodne mase pretisak će skoči, kad ruška pogleda slokljive oči. Šuška, šuška, pročura se ruška. Šuška, šuška, pročura se ruška. Probila se ruška na našu ekstradu, za njom i sinu svetsku slavu menadže i radu. Narodne mase pretisak će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. Narodne mase pretisak će skoči, kad ruška pogleda. A joj, ljudi... Do, dobar dan. E, zdravo. Zdravo, Gojko. Šta mogu da učinim za te? Ma daj mi čašu ladne vode donesi, molim te. Vidiš da sam presao. Đo, Đole, pa ne možeš da mi zauzimaš ceo astal zbog jedne čaše vode. Dobro, donesi mi dve čaše vode i pepeljaru jednu. I pepeljaru. A šta si čaše tela? Gojko, bre, pa u ovoj čaši pliva osica. Plivao se osica. Ja se izvinjavam, nestalo nam je muva. A druge... Jel te, teta Slavika, čujem da ste dobili na nekoj opklad. Šta je u pitanju? Gledila sam se sa prvim sekretarem Norveške ambasade. Stvarno? Bili ste tamo na... Pa Jelenko i ja pozvani na prijemu, tamo je koktel party. I ja se opkladim sa tim lepotanom da ću da izjedim 56 sendviča s kavijerem koji su tamo napravili za gosti. I? Sve sam ih izjela. Nemoj da pričate, sve ste pojeli. Sve. Pa je bilo nekih neprijatnih posledica, ipak toliki kavijer. Jeste. Jeste, to se valjda pročulo i sad više neki živi neće da me pozivlja na ti njini prijemi i ti koktijeli. Roki, šabumlaš bretu, šta ti? Jao, znaš kako mi je šamarčinu danas ćala udario, rastorio. Ne ide pići. Ja, pa nije smešno bre, uopšte nije smešno čovjek. Toliko buldoga je. Pa vidi, koliki sam on mene dudar i šamar. A to će da pamtiš celu život, sine? Pa pamtit ću. Kao što se ja sećam prvih batina. Znaš kad sam imao 12-13 godina, došao moj Bože, kaže, ili pak i sine, nisi ti rastao po prozor komšija Dabi? Rekao, ćale, ja sam. Čistio sam i podmazivao sam praćku i ona samo palila. I znaš ti da je moja najomiljenija država Novi Zeland? Tam je zemlja draga, ne imam reći da ti opišem. Pa kako Novi Zeland, čeka Prckoviću, kad vi tamo nikad niste bili?
Ja nisam. Ali moja supruga svake godine tamo ide na po 2,5 mjeseca, pa je odsutna odavde, ide kod zetnika. Kažu, kao novac nije osnov za sreću, nije temelj i sadržina. Nemoj da se lažemo, bre. Pa ja kada bih imao lovu, moj burazor, ja bih kupio 30, 40 pari sakoa, 12 odela, 16 trenerki i jedan strašan luksuzni automobil. Samo da imam lovu. E, burazoru, kad bi ja imao lovu, ja bi proputovao ceo svet i zaveo bi japansku caricu. Sine, ja kad bi bila bogata, mislim kad bi imala dovoljno ono šuški da ne moram da razmišljam, hoću da imam, neću da imam, pa ja bih uvek spavala sama. E, pa čujem komši Raći da vam je ova vaša mlađa sestra u drugom stanju, jel? E, da, da, već ko zna koji mjesec. A šta bi ona više voljela, sine ili ćerku? Naravno, sina bi voljela. Jo, divno. I kako će se mali zvati? Pa, imali smo sastanak naše porodične zajednice. Tu smo se malo iskonsultovali i došli smo do zaključka. Malome ćemo dati ime po ocu. Po ocu? A ko je to? E, pa, vidite, ako se ispostavi da je dete plavo, nazvaćemo ga Saša Damjanović. Ako bude crnokoso, onda Bane Radinović. A dok je ćelavo, mislim dok je onako baš sasvim malo, zvaćemo ga Laza. Međutim, ako bude sedokoso, može lako da bude Bata Prelić. Drže samo skvozen lanac, kad ugledam vesticu zmijanac. Ne vaćam se ni žestoko pića, dok ne pustim ploču šaban, šau. Čagić nada, nam ige ne seka, eke rana. Sad, da vidimo. Ajde, vidimo što imamo. Doneo si mi pivo. Nisi ga otvorio. Nisam. Donesi zatvarač. Baš da ne ustajem sad kad mi se srećna ruku u ruka, daj. Evo ti. Evo ti. Daj. Hoćemo da nastavimo s testiranjem. Ajde, testiraj, ajde. Šta je? Omiljena knjiga.
piši kama sutra. Koliko ćeš ti? Ja ću ništa. Ni jedna mi ne treba. Ja ću dve. Hajde. Omiljeni glumac. Omiljeni glumac mi je Kevin Kos... Piši Rade Šerbeđija. Slušaj, evo 2 dinara i žeton za telefon. Pa platio tvoja 2 dinara i 2 francuska franka. Šta si? Kako šta sam, Srbin sam. Ma što si bre tu u ruci? A, karte. 4 keca. I dečkić. Pa, tvoje, ja sam samo 2 keca. Kad je rođen Claire Gable? Claire Gable. Claire Gable je rođen od 901. do 1960. Ko beše Claire Gable? Kako? Pa da vrlo usta mi je. To je onaj božanstveni stari glumac što je igrao u onom filmu Prohujelo sa vihor. Pa, prohujelo sa čim? Dobre, kako je još dugača koragu. Jesi ti čitala od Einsteina Alberta? Da. Znaš ko je to? Alberta Einsteina, da. Teoriju relativiteta. Pa, ne verujem. Što ne veruješ? Jesi čitala, nisi čitala? Pa, da ti pravo kažem, u posljednje vrijeme malo i čitam, znaš. Nego čekam da se snimi film po tu knjigu, pa ću da odgledam u bioskop ili ću da iznajmim video kasetu. Pa ja ti ne mogu kako. Idem i na... Ilija, što ste napravili promaj ovdje ovako? Tako sa otvorenim vratima da vozite? Jel, baki mislim, daj bre čoveče. Zar ne kapiraš da pravimo malo ladovinku promaju pred veliku avanturu, čoveče? A koja avantura, vas dve? Sve nas dve. Pa trenutno smo tu Niki i Ali, mi sad furamo po Ducu i Vecu. Idemo opće. To je ono Spice Girls, pa već sam te 4 puta vidio za 5 dana, sire, kako u četvorku se muvate. Isto je jake fore, samo sa tim ribama znaš ma, se šeteš. Ma šta se bre ti baki buniš, majke ti? Kad se ti non stop vučaš i vozikaš sa onim prcketom, kako se zovu dalje? Hrletom i savketom. Jeste, hoćete ja da vam kažem... Backstreet Boys! Da ja vama kažem zašto sam ja s tom trojicom. Su bre moj ortac. Kaži, pazi kad nemoj ideje. Kao prvo, sine, Krle zna da vozi. Prcke ima dozvolu. A sine, Savke zna i ćirilicu i latinicu, mislim, kad zatreba. Pa šta ti tu hoćeš? Šta si ti u celoj priči, mislim? Zorka jebote, ja volim da sam u društvu intelektualaca, bre. Hajde! Ali sam u društvu... Dakle, posle ovog mojeg polusatnog ekspozea, da se razumemo odmah, jer ja pričam u prazno, jer ti mene razumeš ili me ne razumeš, Plaviša? Perckoviću, pa prestanite da pričate gluposti. Pa ja sve vas čujem... Na jedno uvo, a odmah na drugo to i propustim, onako. Jer naravno, ja naravno, propustiš kad između njih nema ništa da prepreći prolaz. Jao, prostite, molim vas, da li ste vi niže inspektor Đole? Jesam došao, ja sam Đole, ali sad ne radim, nisam u smenu. Ja, pa vi meni onda ne možete da pomognete. Za tako lepu damu uvek ću naći vremena, verujte mi. Stvarno. U čemu je vaš problem? Pa vidite, Đole, sinoć za večerom nestao je moj muž. Potpuno bez traga i glasa, ne mogu uopšte da ga nađem. A recite mi, molim vas, kako je on izgledao? Pa vidite, kao i obično, znate, on je imao svetlu košulju, tamne pantalone, za pasom dobro, onu jednu šarenu kecelju. Kecelju? Da, u desnoj ruci je držao kutlaču, toga se tačno sećam. Kutlaču? Da, naravno, kutlaču s kecelju, a na krag nimo ljuspice mladih krompića. Pa dobro, to je jedan i sasvim običan ovakav kućar, ali sasvim jedan brzo da. Dobro, gde si ti sjeći u nedelju? Cel dan te čekamo ovde. Pa bio sam na ispraćaju sestrića Marka u armiju. Pa nisi mogao da stigneš, ja? Pa nisam, uhvate me da pevam. I pevao sam sat i po vremena. Ko bre pevao? Ja. Što si pevao? Pa počeo sam sa ovom. Mirno spavaj nano, sve je iscepano, samo jedno nije drvo kod kapije. Pa nemoj da pičeš, kako su te primili? Da. Primili su me tako što su me zatrpali cveće. Tebi cveće? Toliko cveća da sam morao da angažujem kombi da to odvezem kući. Pa u neverala. Jes, jes. Kad već pričamo o tome, pevači i amateri svome gradu, jesam ja vama
pomenuo onu moju avanturu prošle godine sa letovanja u Miločaru kad sam bio. A nisi? Prvi glas Miločara. Ja se prijavim, svojevremeno sam bio drugi glas Obrenovca. Krenem ja s mojom već uvežbanom numerom. Zorice, Zorule, najlepše devojče, ne mogu da živim bez tebe, Zoki. Zorule. Odle, kako će to da mi verujete, polude, ma kako. Pazi, poklonili su mi celu šljunčanu plažu. Gde je plažu, gde je moj pričac? Pa kad vam se kunem, celu šljunčanu plažu su mi poklonili. To, kako? Kamen po kamen, bre. Kamen po kamen. Komši Raćo. A, zdravo, lepotice. Dobar dan, jel biste mogli da mi učinite nešto, molim vas? Sve za tebe. Da vam kažem, ja sam ovde sa drugaricama i one bi strašno želele da imaju vaš autogram. Pa ako biste mogli. Kako da ne? Samo te molim da ih ovde privodiš u malim grupama po šest, da ne bismo pravili gužu ovde. Ali to je nemoguće. Zašto? Pa zbog toga što njih ima samo dve. Ulici Starakinjića bana, tanga gaće vire sa svih strana, jer plitke farmerke sve devojke nose, zgvaracovanu kožu se ponose. Foršpil! Advertising, entertainment i PR mladići, parkirali skupa kola, ne mož baš ti prići. Svaki ima tri devojke i dva telefona, za parking nema brige, to je treća zona. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u silikonskoj dolini. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u silikonskoj dolini. Za piće imu pare, a niki ne radi. Svi udišu, a uspusi, tako vole mladi. Opušteno sve do jutra, život je pred njima. Važno da u kabriolet uvek radi klima. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u silikonskoj dolini. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u silikonskoj dolini. Svaki kafić baš je fini u silikonskoj dolini. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni, svaki kafić baš je fini u silikonskoj dolini. Silikoni. We'll be right back.
Sinak, evo lek za tvoga tatu, protiv gasova. Da, da. Ali pošto je on rasejan, molim te da preuzmeš na sebe da ga daješ na svakih 6 sati. Ne brinite, bit će dato na vreme. Zato je moj tata težak gasađija. Samo molim te da obratiš pažnju. Pre upotrebe obavezno da ga promućkaš. Da ga promućkam? Da, da. E pa, doktore Siću, to je nemoguće. Moj tata ima preko 100 kila. Kako ću ga daći? Sada legnemo u krevetu, se odmorimo malo. Daj. Šta ti kažem? Šta je bilo? Šta je? Jesi ti to malo crcuo, Jelena? Jesam, Lazaru. Prikoči to, prikoči. Još. A grliš? Pa grlim. Prebacuješ ruku? Prebacujem ruku malo. E, moj ti je savjet u buduće da se služiš obema rukama. Pa nije problem da se služim obema rukama, ali ko će posle da vozi? Ko će da drži u lambre, burazir? Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Odakle vi? Ugasite motor. Odande. Ma gde ste bili, bre? Bili smo tu, neki drugarac je bio tamo. Drugarac. Tetkana? Pa vi mene ne poznajete, ja sam Đole. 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 Halo. Ko je vozio, bre, od vas dvoje? Pa niko rođe šobojica, smo sedeli po zadnji. A po zadnji, bre? Znaš te, bre, da duvate. Bobe, jel znaš ti šta ja kažem onim mojim poznanicima i prijateljima kad hoće da mi dođu u posetu, u moj stan, onako, porodično da dođu? Em, kažem da živim daleko van centra, da sam na periferiji, da živim u Kaluđerici. To si dobro smislio, a gde u stvari stanuješ? Pa sad sam ti rekao u Kaluđerici. Ja, Peruckoviću, pa... Vi mene već duže vrijeme zanemarujete. Pa jeste, Preckoviću, ja se osjećam potpuno neiskorišćenom, a ipak mislim da sam još uvek erotski poželjna. Ne. Pa strašno je, Preckoviću, to što sam ja mlada jedna devojka, ne mogu ostati sada neiskorišćena u ovim godinama. Ne. Pa šta da, ja sam preduzela jedan... adekvatan korak, Prckoviću, da znate. Kakav je korak? Pa ja sam, vidite, otišla kod doktora Siće na onaj sistematski pregled. Na sistematski? Da. O, Prckoviću, mogu vam reći da se doktor oduševio mojim fizičkim izgledom. Je? Da, on je prosto bio zapanjen kad je video moje grudi. Rekao je da već dugo takve nije... drža u svojim rukama. Opa! Jeste? A tek struk? Pa to ga je oborilo s nogu moj mali stručić od 54 cm. Pa šta vam je, Prckoviću, od noge? Pa za njih kaže da su potpuno ispravne, Prckoviću. Dobro. Jeste? A da vam kažem, ni doktor Siće nije za zanemarivanje. On je tako jedan dobro držeći doktor. Jeste malo u godinama. Dobro, šta kaže doktor za glupo lice? Je li nešto rekao za glupo lice? Je li mu se i glupo lice sviđa? Pa ne znam, Prckoviću. Mi nismo uopšte stigli o vama da razgovaramo. Gojko! No, izvolite. Dođi, ti kažem. Teo bi večeras da dođem s jednom mnogo jakom ribom kod tebe.
u motel. Dođi, imam renovirane madrace. Ti ne opisujem samo kakav posteljina vas čeka. Znam, sve znam. Zato sam i došao. Neku specijalnu želju za tebe? Pa došao sam blagovremeno da rezervišem sobu. I hteo bi da bude onako mnogo jako. Biće jako, bro. I pod broj jedan hoću da mi pustiš air condition kad uđem. E, neću moći da vam puštam air condition jer tu grupu upu nemam. Imam neke narodnjake, imam južni vetar i to ako... Ma dobro, nema veze. I hteo bi da budu zidovi onako svetlo roze, ovako tvoja košulja. Zidovi svetlo roze? Jest. Da. Tamno plava zavesa i crna roletna. I crna roletna. Onako jaka atmosfera da bude... Roki, molim te, moram da ti kažem izvinjanje obzirom da si mlad čovjek. Mnogo bre kekenjaš u popodne. Pa ti, kakve veze bre ima, kakav ti je enterijer, kad dobro znam kad se budete zavukli u tu sobu, zaključali vrata da ćete odmah ugasite se svetlo bre, još dok ste u čaharapama. E, zdravo, baki. Ja, bre, što imaš lepu košulju. O, pa naočare moje, pa kajlama. Se nešto prolepšao, bre, jer... Se nešto dogodilo interesantno kako nisam bio tu ovo vreme, neko. Pa, sine, ti kažem ništa specijalno. Osim što sam pre pola sata ofarbao sveže ovu džuntu na kojoj si se ti naslonio. Baš si nalegao na svežu kao. Gdje, bre, ovo? Pa jeste tražili svuda, pa? Ja sam je tražio... Ja sam bila kod pedikira malo. Pa ja sam bila kod frizera. Ja u apoteke bio malo pre, kaže, nije dolazila. Ja sam popišao pola grada, nema je nikad. Đole, ste bili na trafici? Ne znam. Pa nisam još jedino tamo na fudbalskom terenu. Pa nije, bio sam ja. Stavujka! Koji zna gdje? Nema, vidiš da nema. Stavujka! Stavujka! Teta Slavujka! Ujebe, šta hoćete? Šta je... A? Teta Slavojka! Što me probudiste, jebe, radite tu! Rekla da odmori malo! Slavojka, tražimo te toliko vremena! Šta da me tražite, što večeras da dođete na kuglaško takmičenje gde sam ja reprezentativka? Kako da se odmorim ako me vi volite? Da dođemo! Kako kuglaško, ne možda stignemo? Zorka slavi rođendan večeras, pa smo mislili da nadiđemo u kafani tamo. Kod ljude gde radiš ti? Pazi glavu. Mala sam se povukla bre da se odmori, malo ste mi autogram i tražite tamo, te me ovamo neki proganju, neki muškarci. Mala sam se povukla to da se inkognito odmorim. Pa čekaj bre, možda središ ti stolovi za večeras da nadiđem u kafani tamo kod Bude gdje radiš. Proslavimo rođendan. Koji radi bre kod Bude? Pa kako koji radi, pa ti bre. I radiš bre. E da ste vi mene živi i zdravi, pa ja već dva dana ne radim kod Budisava u njegovom bufetu uopšte. Dva dana? I to ne objavljuje niko? Pa to je tako malo u tajnost čuvamo. A što? Šta je bilo? Pa bilo to što Niki nije ulazio u njegovom bufetu. Jel? Nije se malo da pročulo da ja radim, pa Niki nije ulazio. I Budisav kaže mene prekjuče u podne, Slavujka, ajde da se poslužimo sa već izučavano iskustvo drugih kafeđija. Kaže, ti imaš prodoran, ekstradni glas, kaže, ajde malo viči po ovem bufetu, malo onako, kida ima ljudi, malo, kaže... Razgali malo. Pa jeste, malo onako viči, pa će da čuju ljudi spolje, pa će da kažu... Pa će da nagrnu. Pa da, kako, ako je... Taka guža, mora da ima neki razlozi što je guža, kaže, ajde uđemo i mi. To je neki psihološki moment bio u ovem mozgu od Budisava. I je rekao, dobro, ajde, krenem ja. Lupom su ne tasne skrpe vičem, ajde vi u dno čaška, nemoj da se derete bre, pa nemam ja četiri ruke, stiže pasulj za sto broj dva, dečko nemoj se tu razmazuješ po ovem šanku, ko je rekao sifoni pola litra bijelog, derim se vičem ja 15 minut kad pogledam, Budisav se nadlaktio na šanku i... Šta? Spava bre! Nemo da priješ. Ja nisam mogla da izdržim, prizim mu, još odarim u šamar, razbijem u vilicu mu, pomerim, on se drži, kaže... Koji me udari? Reku, jebimnika Budisave, koji te udari iz ovolike gužve? Ne znam, da vam napustim.